zahvaliti svima, prvenstveno Marku Knjajiću koji mi je pružio priliku da pokažem svoje radove, da govorim o ovoj temi i na vama je sad da učite, želite li promijeniti nešto u svojim razmišljanju. To je to. Evo, uživajte. Šta je ovdje bitno napomenuti? Mnogi ljudi kad se priča o toj temi, se čini im se da je to izuzetno.